Pa Tigar je dokaz da država može da bude vrlo efikasan vlasnik i da može da se bori na tržištu i da je u stanju da se unapređuje i razvija samo kada smo svi zajedno, samo kada smo svi jedinstveni, samo kada je Ministarstvo privrede, Ministarstvo finansija i Ministarstvo rada rade zajedno, ali rade sa dobrim ljudima i rade sa ljudima koji razumeju šta su to tržišni principi, kako se radi na tržištu i naravno kako da se vodi računa i o interesima zaposlenih. Ovde su i sindikati dali svoj veliki doprinos, ovde država kao poslodavac pokazala koliko je u stanju da iz sebe pronađe i nova sredstva, ali u isto vreme, verovali ili ne, čak i da bude društveno i socijalno odgovorno. Ja ću vas podsjetiti da je rukovodstvo Tigra u vreme velikih poplava delilo svoje proizvode, ne pitajući da to neko plati, već da je našem narodu potrebno i da je pomoć tada bila više nego dobrodošla. Dakle, Tigar je primer da država može da bude veoma efikasan poslodavac, da država može da stvara novac, da može da radi, sve u pitanju da li smo ujedinjeni, da li smo jedinstveni i naravno koji su ljudi koji vode određeno preduzeće. Na kraju, ljudi su ti koji čine razliku. Ministarstvo rada zajedno sa Ministarstvom privrede i Ministarstvom finansija je bilo uključeno od početka. Svi smo zajedno verovali u Tigar, svi smo zajedno verovali u ljude koji rade i koji rukovode Tigrom i kao što vidite, evo, isplatilo se. Radnici Tigra mogu da kažu da vide perspektivu, da vide budućnost, a znate, kad je Tigru dobro, i Pirotu je dobro. A kad je Pirotu dobro, bit će dobro i čitavoj Srbiji. Ja vidim ovde ovoliko ljudi koji nisu iz Pirota. Ovoliko ljudi koji nemaju veze sa vašom proizvodnjom, ali imaju veze sa poštovanjem koje ste uspeli da izazovete svojim radom i svojim trudom, koji imaju veze sa poštovanjem koje se u Srbiji prenosi kada ste vi u pitanju. Znate, Tigar je dokaz da ne mora svaka privatizacija da bude pljačkaška i Tigar je dokaz da ne mora državno većinsko vlasništvo da bude neefikasno i da bude pogrešno. Vi ste dokaz da su ljudi ti koji prave razliku, više od imovinskog oblika. Vi ste dokazali da možete u ovom vremenu i sa ovakvim, sa svime što ste dobili u, nažalost, teško i zaista bolno vreme, da pokažete da ste u stanju da sopstvenim radom, sopstvenim znanjem, sopstvenom vrednoćom uspete da oporavite preduzeće. Država je bila tu da pomogne. I Ministarstvo privrede, i Ministarstvo finansija, i Ministarstvo rada. Bili smo zajedno, bili smo uz vas, ali nema tog ministarstva i nema tog ministra koji može da napravi uspešnu fabriku. Koji može da napravi fabriku u kojoj njeni ljudi su u stanju da se odreknu mnogo čega da bi nešto stvorili. Mi danas stojimo pred primjerom stvaranja. Mi danas stojimo pred primjerom nove fabrike koja će otvoriti vrata i na novim tržištima, koja će nam otvoriti vrata i na istoku, dakle smo imali posete, dakle već imamo razgovore sa vrlo zainteresovanim ljudima da rade sa Tigrom, ali i na zapadu. Ovo što danas radite je dokaz da ne mora vlasništvo da bude opredeljenje i da ne mora vlasništvo da bude presudno, već ljudi. Ja se zahvaljujem vama, zahvaljujem se ljudima na ovom danu i zahvaljujem vam se što dajete Srbiji primer kuda i kako treba da ide. A politika ove vlade će biti i jeste da se borimo za svakog radnika, jer na kraju dana, kada se sve završi, samo je to mera. Koliko ljudi je radilo, a onda koliko dece se rodilo, a onda kako smo ih vaspitali. Valjda čovjek više od toga ne može da traži. Srećna vam fabrika, hvala vam.